Saška više mi ništa ne bi čudilo od njega, ali itekako mi je sve rekao od reči do reči. Znači, itekako. Dobro. I nije me ništa povredilo što je spavao sa njom zato što mi rekao da je to radio iz inata te noći kad sam rekao za ortaka njegovog i da mu je bilo odvratno. Eto, zato me nije povredilo. Da. A kome ća... Ne bi, Saška, više mi ništa ne bi čudilo od njega, ali itekako mi je sve rekao od reči do reči. Znači, itekako. Dobro. I nije me ništa povredilo što je spavao sa njom zato što mi rekao da je to radio iz inata te noći kad sam rekao za ortaka njegovog i da mu je bilo odvratno. Eto, zato me nije povredilo.